E sada, razvoj. Nema onog trenutka kad stanete sa razvojem. Gotova vam kompanija. To nemoj da razmišljate. Znači, suština vas, preduzetnika ovde, suština je što svaki dan mora da razmišljate šta je to novo. Novo, novo, novo. Dokle novo? Imamo mi jedan izraz, da li ti kažemo? Dok ne pukneš. Ali mora u novo da se ide. To nemoj da znači, tu bi i promašaj je velik. Ali mora da se ide u novo. Znači, nove stvari su vrlo značajne i da prihvatamo to što svet servira novo.